Neće dugo vremena proći, pa će javnost videti da će pučisti iz Novog Sada i Bečeja potpisati koaliciju sa DSS ispred stranke za Kraljevinu Srbiju, a u pitanju je stranka koju je pučistima ustupila Maja Gojković, nekadašnja predsednica Narodne partije. Oni su tu partiju samo preimenovali, to je lako proverljivo na sajtu ministarstva. Koalicija NADA koju čine DSS i Stranka za Kraljevinu Srbiju, Narodna partija Maje Gojković, zloupotrebljava ime Pokreta obnove Kraljevine Srbije, navodeći u svojim saopštenjima da smo i dalje deo koalicije, iako smo uredno raskinuli koalicijni sporazum. U pitanju je klasična obmana javnosti. Jedini zastupnik POKS-a je Žika Gojković i u narednim danima obavestit ćemo javnost na koji način će POKS izaći na izbore. Za nedelju je u Beogradu zakazan izborni dan, ali ne Pokreta obnove Kraljevine Srbije, nego Stranke za Kraljevinu Srbiju, koja zajedno sa DSS čini koaliciju NADA. Danima se iz centrale te stranke poziva i uznemiravaju naši članovi i simpatizeri. Podsećamo članstvo i simpatizere da je predsednik gradskog odbora POKS Beograd, gospodin Božidar Pavlović. Za svaku zloupotrebu pravni tim POKS-a podneće krivične prijave protiv odgovornih lica, kao što će to učiniti u slučaju Vojislava Mihajlovića, navodi se u saopštenju Pokreta obnove Kraljevine Srbije.